Međunarodni Vrnjački karneval ove godine proslavlja punoletstvo. 18. godinu Banja će se u prvoj polovini jula transformisati u karnevalski grad. Do sada više od 500 karnevalskih grupa prodefilovalo je promenadom. Hiljade i hiljade učesnika i desetostruko više gostiju. Najpoznatije muzičke zvezde iz regiona svake karnevalske večeri nastupaju na jednoj od dve bine. Ove godine, zbog punoletstva, program će biti bogatiji i sadržajniji nego prethodne, kažu u turističkoj organizaciji. Mi smo se potrudili da napravimo jedan zanimljiv program koji godi svim generacijama. Tako će biti naravno narednih 8 karnevalskih dana od 10. do 17. jula u Vrnjačkoj banji. Karnevala otvaramo 10. jula kada će sa nama biti Bajaga i instruktori. Naravno tu će sa nama biti u toku karnevala i Ana Bekuta, Marija Šerifović, Marina Visković, Neverne Bebe, Van Gogh, Slavko Banjac i mnogi drugi. Eto, ja verujem da će svako pronaći nešto za sebe i da će naravno izabrati dan koji mu se najviše dopada. U nedelju 10. jula nakon svečanog otvaranja karnevala na glavnoj bini na Trgu kulture u 21 sat nastupit će momci iz Brazila. Na isto mesto, samo sat vremena kasnije, u 22 je koncert Bajage i instruktora. Ana Bekuta će nastupiti drugog karnevalskog dana, dok je treće veče, odnosno 12. jul, rezervisan za Vrnjačku muzičku noć. Prljavi inspektor Blaža i Vrnjačka rok Vrteška zasviraće u sredu 13. dok je 14. odnosno dan opštine Vrnjačka banja rezervisan za Maju Marinković, Slavka Banjca i grupu Van Gogh. Poslednje karnevalske večeri na Trgu kulture nastupit će Marija Šerifović. Ja bih naravno izdvojila i veliku međunarodnu karnevalsku povorku koja će biti 16. jula, tradicionalno subotom, kada će tu biti naravno i Brazilke iz Rio de Janeira. Očekujemo preko 30 grupa koje dolaze iz, možemo reći, cijele Evrope. Imaćemo grupu iz Meksika, imaćemo grupu iz Malezije, tako da će to biti jedan pravi karneval i prava karnevalska atmosfera. Ni ove godine neće izostati dečiji maskembal. On je zakazan za sredu 13. jula, koji će biti na Donjoj bini, na bini kod Vrapca, gde naravno pozivam sve meštane i sve goste da se prijave, da prijave svoje mališane i da budu deo manifestacije Dečiji maskembal, s obzirom da su nagrade jako vredne. Glavna nagrada je Dečija soba, naravno za one najkreativnije. Biće tu i neke druge nagrade od naših glavnih sponzora, ali verujem da će to biti deci jako zanimljivo i da će naravno poneti najljepše uspomene sa te manifestacije. 40 manifestacija tokom 8 karnevalskih dana je poklon turističke organizacije Vrnjčanima i gostima, povodom 18. rođendana Međunarodnog Vrnjačkog karnevala, koji će ove godine trajati od 10. do 17. jula.